Srpski atletičari u poslednje vreme postižu izvanredne rezultate, što se može videti i ovih dana. Među njima je i Tamara Marković, koja je 1996. godine počela da trenira kod Vladislava Markovića Harija. On je i naš gost ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, podsjetite nas kako je to bilo kada je Tamara počinjala i podsjetite nas i na njene najveće uspehe u poslednje vreme. Pa odmah da vam kažem, Tamara je jedno zlato od deteta bila, sad je već to devojka za udaju, ali hoću da vam kažem, to je 96. ona je počela na jednom krosu, a taj se kros zvao za srećnije detinjstvo, gde smo to nekada trčali na Keju Kolubare, koji je bio tada izuzetno uređen, za razliku od sada koji je porušen. I onda smo, ja sam je primetio, vidio sam jednu malu devojčicu koja tamo trči po travi, koja je bila izuzetno mala, zapetala se nekoliko puta, pala, ja sam je prišao i pitao sam da li bi ti dete došlo. Da trenirano nije ni znala gde mi treniramo. Ja sam nju tako obavestio i ona je posle toga za izvesno vreme sa majkom došla gore. Ostala je, bio sam strpljiv i kao što znate, eto, ona je dogurala i do evropskog prvenstva. Mogu da vam kažem samo da nije Tamara ovo njoj prvi put da učestvuje na evropskom prvenstvu. Ona je učestvovala još dva puta na evropskom prvenstvu, osvajala medalje, ali juniorskom. Ovo je bilo debi njen seniorsko prvenstvo u Cirihu. Evo, propustili smo naravno na početku da kažemo, vi ste trener atletskog kluba Metalac u Valjevu. Recite nam, pomenuli ste malo pre u razgovoru da ste čak sa Tamarom trebali da idete i na olimpijadu, ali ste imali neki peh. A da, to su loši dani za mene. Mi smo sa pokojnim profesorom Petrovićem, koji je bio tada savezni selektor, i to je onaj legendarni Petrović profesor iz Ćuprije, koji je bio tada selektor, i pošto je ona zavredila neke rezultate u juniorskoj konkurenciji, čak pre toga je bila u Maroku, u Marakešu, na juniorskom svetskom prvenstvu, i istrčala 2.08 800 metara, što je za tadašnje uslove i tada, to je bilo 2006. izvanredno bilo vreme, i ona je i tu bila izborila. I onda smo se popeli, eto, računamo Zlatibor, idemo gore na pripreme, gore ćemo još bolje pripremiti. Umeđu vremenu je stizala i ta olimpijada u Pekingu. Međutim, kad smo došli u Valjevo, posle 3-4 dana, pojavili se prvi simptomi mononukleoze. I ona je, eto, tako, za možda desetak dana koja bi učestvovala tamo, ona je izgubila i tu olimpijadu u Pekingu. I onda smo našli se u čudu šta i kako da radimo. Pa sam joj ja onda preporučio, što je bilo zdravstveni bilten njen i lekari koji su je preporučili da malo pauzira, ali to nije bilo malo, to je bilo dve godine. I onda sam je rekao da idi Tamara da se upiše negdje na fakultet, da studira. Ona je upisala, poslušala me, umeđu vremenu je prešla u Zvezdu i u Zvezdi je onda nastavila posle toga, ali sve je to moralo postepeno da bude. Evo, rekli ste mi, klub postoji već nekih 60 godina, ako sam dobro zapamtila, ali tako? Pa evo, tačno da vam kažem, 15. septembra 1948. je taj klub osnovan, od tad postojimo. Prvo je to bio atletski klub Radnički, pa je to onda ušao kao Metalac i nastavio svoj rad. Evo, Tamara nije jedina koja je postigla veći uspeh, a da je potekla iz vaših trenerskih redova, da kažem, iz vaših ruku. Da vam kažem, to su divni dani bili i to je bila i veća briga za tu decu i veća novčana ulaganja. Međutim, imao sam i recimo Anu Subotić, koja je ove godine, prošle godine, 2012. bila u Londonu na olimpijskim igrama. I ona je tu isto bila 14 godina kod mene. To su ti prvi početni koraci u atletici koja deca prave u atletskom klubu Metalac. Ali mogu vam reći, isto kao što je bilo 1948. godine i kad sam ja posle toga kasnije trčao tu u tom klubu, uslovi su ostali nepromenjeni. Pa recite nam kakve probleme imate, šta su vam obećavali, šta ste dobili, obzirom da ipak imate solidnih uspeha. Svaka vlast i svi su obećavali nešto da će se popraviti, svi su dolazili i kao i uvek. Kad god imam izuzetne rezultate, svi oni traže da se slikaju sa tom decom.
što normalno ne mogu da im zabranim. Međutim, kad su u pitanju uslovi, uslovi su grozni. Vi trenirate na stadionu na Petom puku, sportskom centru. Mi smo uspeli od te infrastrukture da napravimo atletsku stazu, bacalište, skakalište, tako da tu nemamo ovaj problema. Međutim, imamo problema, mi 60 i kusur godina, mi nemamo mokri čvor, mi nemamo deci vodu, mi nemamo toplu vodu da se umije. Šta ćemo, atletika je takav sport da se radi sve napolju. Na minus 10, na minus 15 mi radimo napolju. Po blatu, kiši, snegu, kad dođe, nema gde dete. Sve je to bilo obećano. Sve su to, oni su nama govorili da napravimo projekat, mi smo napravili projekat, napravili smo i tražili smo jednu običnu montažnu baraku i sad imamo drvenu, ali da to bude neka postojana baraka, da imamo mokri čvor, da mogu ta deca. Mi, da vam kažem odmah za vašu... I vodu, naravno. Da vam kažem za vašu informaciju, imamo 54 dece sad koji dolaze gore, jer nas je i Svetska atletska federacija prepoznala, Svetska atletska federacija donela nam rešenje, kupila nam neke rekvizite koje su za te početnike potrebni i mi to radimo svaki dan. I pre i popodne imamo, pogotovo sad, kažem, vi ste bili prisutni gore, recimo na tom stadionu, koliko je to dece, koliko to dece vrvi. I ono što je najveće bogatstvo, ali najveće bogatstvo u mojoj dugogodišnjoj toj karijeri trenerskoj je te što sam mnoge njih sklonio sa ulice. Da. Koliko su deca sada zainteresovana uopšte za taj sport? Pa ja mogu da vam kažem da moram da kad god neko ima neki uspeh u atletici, odmah posle toga veći priliv. A ja to, eto, tako da kažem, po znaku navodno bezobrazno koristim, da bi ostavio tu decu koji su zainteresovani i kod mnogih to uspeva. Ja, recimo, ako imam od ovih 54 dece koji gore sada rade, to su deca najmlađeg uzrasta, neka mi ostane njih petoro. Ja sam izuzetno zadovoljan. Tako je bilo i u situaciji sa Tamarom i sa Ivanom Ćebić i sa Anom Subotić i sa mnogim, Jovanom Lukić, normalno, sa mnogom plejadom koja je bila gore, koji su prve korake počeli to... Mi imamo u upravi kluba takvu odluku i tako se odnosimo prema toj deci. Neka oni dođe gore da nauče da trče, posle toga neka oni nađe sebi sport, neka idu u bilo koji sport, ne pravimo mi njima problema. Nama je najveći problem, recimo, kad ta deca gore nauče da trče, kad su već, to kažem, stasali, kad prve korake savladaju, da oni posle toga u međuvremenu završe i srednju školu, oni odlaze od nas. Odlazi na fakultet u Beogradu. Da, mi smo mali grad, to je sudbina svih sportova u našem gradu. Deca odlaze na fakultet. Odlaze tamo na fakultet i tamo da li se priključe na nekom klubu ili se ne priključe, ili su ostali negde samo nedorečeni. Koja bi bila vaša poruka mladima koji žele da se bave atletikom? Pa, znate šta, dođite, neka dođu sva ta deca gore. Svi će biti primljeni. Svi će od tih naših gore koji imaju da im pokažu, stručnjaka na čelu sa mnom, samo nek se sklone sa ulice. Sklonite se sa ulice, ulica ništa ne donosi. Dođite u sport, bit ćete zdravija, deca. Jer zdravlje je danas nešto koje ne može da se zameni ničim. I na kraju krajeva naučite nešto kroz bavljanje atletikom, bit ćete i dobri sportisti i u budući. I samo još recite nam kojim sve disciplinama mogu da se bave? Gore deca sada mogu da se bave trčanjem, to je osnov naš. Onda mogu da se bave skakanjem, bacanjem kugle, bacanjem koplja, kugle, skoku dalje i tako dalje. Mogu da trče počev od 200 metara pa do 5000 metara. Pa evo, kada vas je prepoznala Svetska asocijacija, nadamo se da će vas prepoznati i u našem gradu, pa da vam i da će ispuniti obećanja koja su vam ranije davali. Pa ja apelujem na te gradske ljude koji mogu da nam pomognu. Samo nam to još treba. I onda smo zaokružili taj atletski centar na Petom puku. Jer ipak, deca, bilo je situacija kad roditelji dovedu deca, pa kad vidi u kakvim uslovima radimo, iako je to dete, recimo, izuzetan talent, oni ga povuku. I onda mi je toliko žao, onda se viđamo ovako u drugim sportovima koji imaju daleko bolje uslove. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Nadamo se da će biti
odjeka ovog razgovora možda neko čuje pa vam i pripomogne po tom pitanju. Hvala vama i vašoj televiziji.